Najbolja kiselina za masnu kožu koja je ujedno i osetljiva je definitivno mandelična kiselina sa malim molekulima koji neće ući u duboke slojeve i neće iritirati kožu. S druge strane, ukoliko imate osetljivu ali suvu kožu, polihidroksikiseline su idealan izbor. Rade sličnu stvar kao mandelična, ali neće uticati na rad lojnih žlezda, već suprotno hidrirat će kožu. Ukoliko imate suvu kožu, najbolja kiselina je definitivno mlečna, koja pored te eksfolijacije ima i blago hidrirajuće dejstvo na kožu. Za masnu i normalnu kožu, glikolna kiselina je najbolji izbor. Ujedno, glikolna kiselina ima i najveći anti-age efekat od svih kiselina i najviše stimuliše sintezu kolagena, ali i najviše iritira kožu, pa nije namenjena osetljivoj. Ukoliko imate akne, glikolna kiselina je takođe super opcija, kao i azelaična. Ukoliko imate problem sa masnom kožom i mitiserima, salicilna kiselina je idealan izbor, a ukoliko se borite sa hiperpigmentacijama, kojić kiselina je idealna za vas.